U 147. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete upotrebu seksiranog semena u tovu junadi simentalske rase. Koje komplikacije mogu nastati kao rezultat konvencionalnog osemenjavanja na farmama malog kapaciteta? Sve o seksiranom semenu kao garanciji za dobijanje isključivo muške teladi saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi stručnjak i stočar govore o benefitima upotrebe seksiranog semena u tovu junadi. Ostanite uz Agro TV jer mi uvek imamo rešenje. Malo je onih koji bar u priči nisu čuli za makedonske kavadarce i nadaleko čuvena tikveška vina. Sa druge strane, za naš kavadar malo ko je čuo. Jeste da mu nedostaju dva slova, ali umnih domaćinskih glava i zlatnih levačkih ruku ovde ima na pretek. Tog 7. marta sneg je polegao po njivama u selu Kavadar kraj Rekovca. Prema legendi, naselje je dobilo ime po kafi, kojem je lokalni živalj nudio Turke na njihovom proputovanju za Kragujevac, ne bili ih odobrovoljili. U Vascelom Levču, 15-ak stočaraga i goveda, a naš domaćin Milosav Milojević izdvaja se jer jedini primenjuje hvale vrednu inovaciju, seksirano seme u tovu junadi. Bavljenje počinje pred 12-13 godine. Kad sam ostao bez posla u fabrici kablova, onda sam se odlučio, nisam imao drugog izbora, imao sam neki mali broj grla i onda sam se odlučio to proširim malo po malo. Uradio novu staju 2012. godine, 2011. i onda je to krenulo sa manjim brojem grla dok sam došao do ove cifre, do ovih 20 grla, 20 i nešto grla. Koristili smo klasično seme za osemenjavanje krava, bude muško, bude žensko, uglavnom su se bili bazirali na proizvodnju mleka. Međutim, zadnjih godina proizvodnja mleka je pala, došlo je do stvarno niskih cena, da nemaš ekonomske računice da radiš taj posao, znači da muzeš i da stvaraš. U ovom kraju stočar uvek mora da kalkuliše. Kada je Milosav počinjao, mlečno govedarstvo je bilo isplativo. Onda je litar nafte bio 70 i nešto dinara, litar mleka skoro 40 dinara, 38. Jeste premija tad bila manja 7 dinara, sad su povećali samo ta 3 dinara, ali to je nezanemarljivo. I to mi je navuklo na taj korak. Onda sam imao mnogo veću zaradu sa 5 krava nego sada sa 15 krava. Znači više mi je ostajalo, manje sam posao imao, sve mi je bilo lakše. Mi smo počeli da pratimo to, uzimajući sve više zemlju u zakup, radeći sve više, ali više ne može da se izdrži mlečno govedarstvo. Znači ta grla sada, krave koje su ostale tog mlečnog govedarstva, oni mi služe samo kao majke za mušku telad, za tov. I eto, za zamenu, za remont stada, poput 3-4 junice godišnje ostavim da zamenimo. Savetodavac za stočarstvo Poljoprivredne savetodavno-stručne službe Jagodina, Aleksandar Canić, ističe da se grla simentalske rase uglavnom koriste u mlečnom govedarstvu. Simentalac uglavnom u našim krajevima, južno od Save i Dunava, to je krava, odnosno grlo dobijeno za proizvodnju mleka. Znači on više ima genetske osobine u proizvodnji mleka nego za tov. Ali ima manji, mnogo mali prirast, manji prirast od tovnih rasa. Duže vremena treba da provede u tovu da bi dobio neku klaničnu težinu koja zadovoljava klanične uslove koje klaničari traže. Onda dosta je manjeg trupa u odnosu na tovne rase, drugačija kvalitet mesa, tako da se sve više traže tovne rase koje bi se ukrstile sa simentalcem kako bi se poboljšao tov. Upotreba seksiranog semena kod nas još uvek je novina, a kako stvar stoji u svetu? U inostranstvu se već dosta dugo radi, već duže od 40 godina. Kod nas se dosta kasnije pojavljuje i po tome je poznat naš institut za veštačko semenjavanje u Krnjači koji se to time bavi. Međutim, to je dosta skup i dugotrajan proces, tako da nije jednostavno dobiti seksirano seme, ali
to se uglavnom radi na velikim farmama gde je veliki broj krava i krava u laktaciji i krava koje su koje od kojih se dobija muška tela za dalje za tof. Na imanju Milojevića posla ima od jutra do mraka. Milosavu pomaže sin Mihailo, a naš domaćin nam skreće pažnju na pozitivnu stranu meleženja. Meleženjem svake rasti se dobiva malo na kvalitetu. Ne valja previše, ali u jednoj generaciji meleženja dolazi se do kvaliteta. Znači, dolazi se do kvaliteta, u toj možemo i da koristimo i angusa, limuzin. Ima situacije gde je crnohoštena. Ljudi koriste za mleko, isključivo za mleko. Oni njihovu mušku telad, ako ih isto samo kontra priča od simentalca, znači mušku telad, oni ne znaju gde će sa njima. Jer niko to neće da uzme, da ubaci u tov, da hrani, jer nema prirast. E, oni sada su počeli, isto što sam ja počeo sa ovim, oni su počeli sa ukrštanjem belgijske plave. Koriste belgijsku plavu u osemenjavanju isto tako ženki, odnosno majki krava, za popravljanje kvaliteta muške teladi koja bi ostavili, jer mi u Srbiji nemamo dovoljno krava, emak izgubimo na kvalitetu teladi, nemamo ni telad, znači niti imamo, mleko je jeftino, meso nemamo čega da dobijemo, koristimo mnogo, imamo žensku telad i znači najbolje je mora tako se napreduje, tako mora da se radi. Ponekad ono naše, samo da se stiče i umnožava, možda i nije najbolje rešenje. Posebno kada vodimo računa o mlečnoj farmi manje kapaciteta, te umjesto muškog dobijemo žensko tele. Najverovatnije će uslediti prodaja i sitna zarada. Do istog zaključka došao je naš domaćin Milosav Milojević iz sela Kavadar kraj Rekovca. U slučaju dobijamo to žensko tele koje smo semenili, ako nije za priplod, mi moramo da ga damo 100 evra jeftinije na klanicu ili nekome privatno za to, za hranu, a u stvari to nije kvalitetno tele. Dok je, em što je jeftinije, em je gubila krava celu laktaciju, ništa nije iskoristio od toga teleta. Mi u stvari nismo iskoristili, nemamo korist. A da je drugačija situacija, odmah je 100 evra više, skuplije i kvalitetnije je. S druge strane, ljudi koji se bave proizvodnjom mleka žele da prošire svoju proizvodnju, da naprave grlo, junicu, grlo za kasting za laktaciju, dobiju muško tele, a ne bave se tovom. Tako da je to najčešći problem gde se dobije tele koje se ne očekuje, odnosno ne traži u određenim delima proizvodnje. Gazda Milosav ističe da je nekada pri klasičnom osemenjavanju imao problema i sa steonošću krava. Pa dešavalo se neplodnost, odnosno ne ostane steona iz prvi put, ostane steona iz drugi i treći put. Šta je tu u pitanju, ja ne znam, da li tehniku semenjavanja, da li seme, a najviše sumnjam u kvalitet tog semena, jer to je široke oplodnje, to se samo izvadi, razredi i dodeli se na semenjavanje. Ne znam šta je bio razlog. E sada, možda si kod ovih desi to, ja ne znam. Do sada nisam imao problema, imao sam 5-6 osemenjavanja, sve su stale, što je najveća razlika, sve su stale iz prvi put. Najveći problem ipak predstavlja otpor naših stočara da primene seksirano seme. Ljudi ili nisu upoznati ili nemaju potrebu za tim. Drugo, to je seme dosta skuplje od običnog, od klasičnog semena, jer prvo je njegovo proizvodnje i način dobijanja tog semena dosta skup i dugotrajan proces u odnosu na klasično dobijeno seme, tako da ljudi uglavnom gledaju ono što je jeftinije. Nije to izgrađena svet kod stočara još za to seksirano seme. Svaki gleda da što je meni da mu bude što jeftinije. Ja imam bika koji nije u srostu sa mojim kravama. Uz veliku muku ja bi ga možda mogao pustiti u slučaju da mi treba. Ali meni to ne odgovara. Znači ja hoću najkvalitetnije i oni svi misle, ej, skupo je, skupo je osemenjavanje, skupo je seme, usluga, dolazak veterinara na terenu i svaki gleda to prođe sa što manjim ulogom, što manje da uloži. Ja nema šta da krijem, ja za ovo seme 4 do 5 hiljade plaćam jednu dozu.
i to što sam prva ruka i što sve to, ono što se kaže ok, ali ima za 2500 da su se meni široko podje. Ja imam semena, krave neke koje su čerke elitnih bikova iz evropskih bikova, kao što su Vile, kao što je Hupsol, Romario, šta ja znam. To su baš kvalitetni bikovi i stvarno te krave ću koristiti za oplodnju za žensko telo. Ako bi vršio konvencionalno osemenjavanje, naš domaćin u čistoj rasi dobija klasičnog simentalca. Sa seksiranim semenom on pokušava da poboljša tovni deo genetike, te da u što kraćem roku uz mali utrošak hrane postigne optimalnu težinu. Glavni razlog našeg dolaska u selo Kavadar kraj Rekovca na imanje Milosava Milojevića je da saznamo šta je to seksirano seme i kakva je njegova primjena u tovu junadi. Oko spermatozoida se odvajaju muški od ženskih hromozoma, gde se kasnije obrađuju i koriste u osemenjavanju. Da se konkretno dobije, znači tokom osemenjavanja krava, da se konkretno dobije muško ili žensko tele, sve zavisi od proizvodnje. Sin je to tamo čitao da postoji seksirano seme za muško telo, a mi smo preko koristili seksirano, govorim, seme za žensko telo. I mi smo se odlučili sada da to nabavili smo to seme, jeste nešto malo skuplje, u stvari duplo je skuplje nego ovo. Klasično seme za široku oplodnju. Ali se nadamo da će da bude to uspešno. Barem 80% neka bude uspešno, mi bismo bili zadovoljni. Jer nama trebaju uglavnom muška tela za to, žensko tele, rekao sam vam. Znači, mi isto tempiramo koja krava je kvalitetna, koja krava može da od nego je dol, koje su dobre noge, dobro dime, kvalitetno. Da je koristimo seksirano žensko seme za mlečno govedarstvo. A ostatak, sva tela, da idu to, iako ga prodam, taj čisto da ga iskoristi mnogo bolje nego žensko tele. Od ženskog teleta nemaš, se kaže, računa da ga čuvaš, osim ako nije za priplod, za dalju reprodukciju. Sve polazi od semena, a ono mora dolaziti od bika vrhunskog kvaliteta. Mi smo uzeli seme seksiranog bika iz On je iz Bajera, ali češka jedna isto kuća semena koja radi to osemenjavanje, ona ga je uvezla i Natura se zove. I mi smo njega iskoristili, to je bik Bankerov. On je i bezrožni bik i stvarno izuzetne mišićevosti. Ja bih bio prezadovoljan da pola moj bik bude u odnosu na njega. Bikovi koji su dobijeni od seksiranog semena su mnogo veći, trup je nabijen i tačno se vidi na prednjih zadnja muskulatura koja je izraženija od drugih bikova koji su dobijeni na konvencionalan način, što u stvari pravi razlik između tovnog i mlečnog govečeta. To su prave klanične vrednosti kod tovnih rasa koje se prvenstveno vide jak, širok, mestati vrat, prednji deo grudi je isto širok nabijen, tako zadnji deo. Bezrožnost se pokazala kao poželjna osobina. Znači oni su bezrožni i to mi isto odgovara jer ova junad ovdje su puštena da ne bi došlo do povređivanja, mnogo je praktičnije i lakše da se radi sa bezrožnim grlom. Znači ne može doći do povrede ni vlasnika, odnosno hranjenja, prilikom hranjenja nema čim da tu dari, nema rogova. Mada mi koristimo kod ovih krava tamo gdje se pojavi junica koja je ostavljena za priplod, mi je sami obezrožavamo, ima pasta koja se namaže 4-6 nedelje posle tjelenja, nema rogovi kao da se rodilo od majke, ali ona će u potomstvu sigurno da da isto rogato tele. Naš stalni stručni saradnik Aleksandar Canić otkrio nam je optimalni broj bikova. Farma od 10, 15 do 20 krava, optimalan broj je znači nekih desetak bikova otprilike. I tačno se određuju krave koje se koriste za osemenjavanje, koje opet imaju dobre proizvodne osobine,
jer i one moraju da prenesu svoje gene i tokom se oplodnje ukrštaju se geni, tako da se izabiraju krave koje se koriste za osemenjavanje i dobijanje muških teleti. Kako se razlika između junadi dobijenih od seksiranog semena i onih dobijenih na konvencionalan način ogleda u prirastu? Obično je prirast veći 200, 300, 400 grama, što zavisno opet od ishrane. Ali i tačno se posle godinu dana vidi, jer obično jedan optimalan tov, dužina tova traje za 12 meseci. Za to vreme se tačno vidi da li je taj bik dobar ili nije za i da li je ukrštanje dobro. Jer, tačno, jer za 365 dana otprilike on bi trebao da ima nekih 550-600 kg i to je jedan pokazatelj za da li je to ukrštanje dobro ili nije i da li treba nešto da se promeni dalje. Ovo su junad koje smo stavili za tov, za dalji tov, uglavnom muška, koje predajemo klanicama. Znači, od krava koje ste videli tamo, ovo je pomlada, što se kaže juniori, mladi bikovi, i od njih imamo jednu probu, to je ovo grlo ovde, prvo, koje je seksirano, i vidite koja je razlika baš sada u stavu grudi kod njega i kod ostalih neseksiranih semenja. Jer je to, kako da vam kažem, drugačija konstitucija. Konstitucija je krupnija, bolje napreduju, oni imaju veći prirast, negde do 300 grama dnevno imaju veći prirast. Na godišnjem nivou to znači da za dva meseca pre prodaš bika, a meni to odgovara da što pre očistim njega, jer mi sledećeg telenja stižu telad da ubacam naknadu u to u sledeću turu. I za to smo se odlučili na ta seksirana semena. Sada vidjet ćemo kako će da bude. 12 do 14 meseci mi ih držimo kod nas. Znači, dva i pol meseca dok piju mleko, posle toga se zalučuju, onda počinje hranjenje koncentratom, tov i još negdje 12 meseci od toga mi ih isporučujemo. Mi nadam se da ćemo u toku iduće ove nedelje ili sledeće da isporučimo ovu junu. Ove krave koje mi gajimo, one su ukršćene delimično i sa crvenim hoštenjem da bi se propravila struktura limena, građa, ali smo izgubili na nogama. Mešanjem sa hoštenom oslabili su zadnje noge, ligamenti. Dobijamo tu na vimenu i na količini mleka. Dok od ovoga, trup je mnogo kvalitetniji. Širok je u prednjem delu, mišićav, meso je mramorirano, mnogo bolje, što mi je klaničar rekao, kome predajemo junad, da je to mnogo kvalitetnije meso, da mnogo za klasu je bolje od ovoga klasičnog mesa. Znači, to, zbog toga smo se to i opredelili. Budući da mlečno govedarstvo iz više razloga lagano ispada iz fokusa naših stočara, akcenat se sada baca na tovno govedarstvo. Međutim, moguće je pomoću seksiranog semena dobiti i jare i pare. Milosav Milojević dnevno dobija oko 200 litara mleka od 10 krava muzara, a ima vajde i od tova muške junadi. Na 5-6 bika ja dobijem još jednog bika, bukvalno. Znači, bukvalno još jedan bik, kroj kroz telad, koji kroz hranu. Znači, 5 bika po 2 meseca, to je 10 meseci hranjenja. A dok oni, kad su odrasli, u 500-600 kila mi predajemo od 500-550 do 650 kila. Kako izguraju, kako se dogovorimo sa klanicom, kada da im predamo i sve to. I mi tu, znači, dobijemo sigurno za još jedno grlo uštedu u hrani. Jer kod nas je problem i hrana, nije problem, imamo je, ali u odnosu na prethodnu godinu koja je bila loša, mi sad moramo da se snalazimo na sve moguće načine poljoprivrednici da se dovijemo. Kada se koristi tako seksirano seme, uglavnom se koristi od bikova tovnih rasa koje imaju genetiku za to, što znači imaju dobar prirast, uz malo iskorišćavanje hrane imaju veliki prirast, drugačiji kvalitet mesa, veliki radman. Kada dođe do ukrštanja sa simentalskom rasom, dobija su F1 generaciji,
telad koja su mnogo bolja za tov u odnosu na klasičnog simentalca koji ima manji prirast jer mu je genetika stvorena za mleko. Uz veći prirast brži je tov uz manji utrošak hrane, tako da se ubrzava i turnus i tov i poboljšavaju sve klanične osobine. A s druge strane je za proizvođača koji se bavi tovom junadi mnogo jeftinija proizvodnja jer ne zahteva ishranu kao kod mlečnih rasa gde mora da se pazi o svakom izbalansiranom obroku. S ove druge strane to je malo drugačije uz manju hranu koja nije baš, ne mora da bude ni 100% kvalitetna kao kod mlečnog govedarstva ili uzgoja čistog simentalca. Dobije se kvalitetno grlo uz sve klanične vrednosti. Prvo što je tu klanična težina, dobar prirast, drugo, drugačiji je trup. Trup je nabijeniji, randman mesa je mnogo veći. U stvari nije mnogo, ali je veći preko 60%, što je u stvari glavni zahtev u proizvodnji mesa. Pored materijalne dobiti, postoji još jedan ne manje važan benefit od upotrebe seksiranog semena. Prvenstveno uštedi vreme. Naprimjer, kod konvencionalnog osemenjavanja dobijete žensko tele koje niste želeli. Opet treba prođe period osemenjavanja, znači sigurno godinu dana se izgubi dok se krava opet oteli, a vi sa seksiranim semenom tačno dobijete ono što želite. Znači, hoćete muško tele za tov, sa tim semenom se osemeni krava i za 9 meseci se dobije muško tele koje se u stvari očekivalo ili u proizvodnji mleka žensko ako treba da se zameni sa neku staru kravu. Naš domaćin izuzetno je zadovoljan dugogodišnjom saradnjom sa klanicom. Klanica iz kotlenika koje dajemo iz Lađevaca, ljudi su dolazili, samo su pogledali, njima već godinama dajemo meso, junad u stvari. Oni su zadovoljni nama, ja sam zadovoljan njima, fair saradnja, plaćanje redovno, nema ucenjivanja na cenu kao što su kod prekupca i džambasovi što ih zovu, što prekupljuju, jer on uzima meni pola svoje uštede, nemam ja 1.500 evra na tog bika. Meni od teleta kroz hranu kostanu 300 evra na njega, ali on ako mi uzme 150 evra, pa zašto sam ga radio za 150 evra, ovo samo što ga uvede u njegov kamion i odveze ga u klanicu, onda dobije 150 evra. Nego mi dajemo to klanicama, obezbeđeni papiri, obezbeđeno sve. Nikad nismo imali problema. Čak je bila situacija i nisu ni vidjeli. Kad je počela korona, kad je ovo, ima, dođi, kakvi su, slikam, pošaljem slike, pošalju kamion, tu vaga, izberimo i sve. Okej. Pitali smo na kraju vrednog levačkog domaćina imali nameru da proširi farmu. Ja mislim od ovoga mi više kapaciteta nemamo da se proširimo. Mi imamo tamo i u drugoj staji krave, nemamo ni mesta, ni zemljišta, parcele su sitnjene, posjedi su mali, mi nemamo više proširenja. Samo možemo na kvalitetu sada da utičemo sa kvalitetom, da podignemo proizvodnju. Proizvodnju mleka da podižemo, to se ne isplati, jer je niska otkupna cena. Jedino, eto, sad je tako krenula cena teladi, junadi, odnosno, na neki viši nivo, ali to je sve zbog evropske krize i svetske i zbog sušne prethodne godine, sve je to uticalo na to. Nije to neka cena, ali kako tako mora da se radi. Gde god krenuli južno od Save i Dunava, naletećemo na krave simentalske rase. Čak i ovde, gde su mnogi poslovi daleko popularniji, o njima što šta pametno može da se čuje. Te konačno, odgovore na neka pitanja koje smo tražili diljem Šumadije, čuli smo tek ovde.